Udruženje žena Lav iz Pirota uz podršku Fondacije Ana i Vlade Divac realizuje projekat Da i moja mama radi, a Udruženje Lužničke rukotvorine iz Babušnice realizuje projekat usmeren na osnaživanje žena da se bave organskom proizvodnjom. Cilj, kao što sam rekla, je informativna kampanja, da znači ono što mi možemo u okviru ovog projekta je da što više govorimo o ovoj temi i da negde sve to više ne bude tabu tema, nego da i te žene se negde osnaže, govorim pre svega o ženama, znači, ali naravno tu su i samohrani očevi, da se osnaže, da znaju kome mogu da se obrate, da znaju na koji način mogu da ostvare svoja prava. Mi smo podržani za samohrane majke na području opštine Babušnica za proširenje organske proizvodnje. Tu smo radili pre nekoliko dana, smo imali obuku iz organske proizvodnje za samohrane majke i verujte, jako veliko interesovanje je bilo i naših članica i žena iz seoskih sredina samohranih majke koje bi želele da se bave organskom proizvodnjom. Dva udruženja iz okruga su među šest koje su podržana u celoj Srbiji. Za predstavnike udruženja organizovani su i treninzi o ovoj temi. Mi smo na treninzima radili šire od informativne kampanje. Mi smo radili metodu javnog zastupanja, što znači da se zapravo radi jedna dugoročnija i temeljnije ispitivanje, a zatim i planiranje aktivnosti koje treba da utiču na lokalne politike i na trajna rešenja, mehanizme, mere itd. koje će rešiti problem dugoročno. Fondacija Divac je do sada u Pirotskom okrugu realizovala nekoliko projekata u okviru različitih programa. U fondaciji imamo nekoliko programskih oblasti. Jedna od naših velikih oblasti je, dakle, podrška u vanrednim situacijama. Radimo dosta na razvoju preduzetništva i podršci zapošljavanju i pristupu tržištu rada. Dakle, onda imamo jedan veliki program za razvoj filantropije u Srbiji i širenje kulture davanja i bavimo se, dakle, u poslednjih nekoliko godina i podrškom ženskom preduzetništvu i dodeli grantova za žensko preduzetništvo. Imamo jedan veliki program za mlade i za podršku mladima. Predstavnici fondacije ističu odličnu saradnju sa institucijama i organizacijama u okrugu.